Da pohvalim izveštaj Centra za kulturu, sada već nije i obrazovanje, jer je prošli izveštaj bio, tako je, to smo danas usvojili. Ali bio je za 2019. Tako je. Bio je na četiri lista A4 formata, danas je on na nekih 20-ak, ali ja pre diskusije moram da vam kažem sa čime sam se susrela u holu ove dvorane Park. Vidno uznemireni direktor Centra za kulturu, više ne i obrazovanje, rekao mi je, dug je život, raspravit ćemo mi sve ovo, ima vremena. Iz kojih razloga je čemeran na mene, ne znam. Nikada ga nisam uvredila, omalovažila. Ono što sam za ovom skupštinskom govornicom iznosila sam čitajući planove i programe Centra za kulturu, tadašnjeg i obrazovanja. Dakle, kad vam ovakvu jednu prostu rečenicu uputi direktor Centra za kulturu u holu dvorane Park u prisustvu poštovanog Milutina Đurića, onda shvatite koliko je čemeran. I nisam nešto baš danas planirala bila da se bavim Centrom za kulturu, osim nekih stavki koje su za mene uvećane i koje su za mene frapantne, ali dobro, kako reče direktor, dug je život, raspravit ćemo mi sve ovo, ima vremena. Da znaš, da znate da ja planiram da živim 98 godina, obzirom da ste stariji od mene, valjda ćemo doživeti jedno drugo. Ćućurite ispod maske pa vas ne čujem, ali reći ćete ovde šta imate. Centar za kulturu u 2019. godini potrošio najviše novca. Dobro, rekonstruisala se dvorana Park. Ono što ja mogu da vidim, ukupno je to 25.306.707,71 dinar. Nećemo se baviti platama. Tu imam samo jedno pitanje za vas kada su plate u pitanju i za nekoga koji je otišao u penziju. Specijalizovane usluge 7.081.396 dinara. Tekuće popravke i održavanje 459.457,99. Materijal je blizu 400.000. Ostale dotacije, donacije, transferi 735.500,21 dinar. Nećemo se baviti, dakle, platama i onim što je, dakle, redovno kada je Centar za kulturu, više ne i obrazovanje u pitanju. U ovom izveštaju smo videli da ste organizovali 28 dečijih pozorišnih predstava, 9 pozorišnih predstava, 25 dečijih filmova, 7 koncerata, književnih večeri, 10, ostalo 2. Ne znam šta je ostalo 2 i nisam našla ovde književne večeri. Kad uporedim biblioteku, kad uporedim Narodni muzej i kad uporedim Centar za kulturu i više ne obrazovanje, ova ustanova je organizovala najmanje književnih večeri, najmanje promocija knjiga, najmanje debata. I postavlja se pitanje da li su i koliko uticali na društveni život u Aranđelovcu. I još jedno pitanje imam, ako želite da odgovorite, na njega odgovorite, ako ne želite, dug je život, raspravit ćemo mi sve ovo, ima vremena.
Slavica Vujanović ili Vujanović je otišla u penziju. Na njeno radno mesto nije primljen niko. Ali su zato uvećani po osnovu njenog ličnog dohotka koeficijenti zaposlenima. Da li je tačno da je vaš koeficijent uvećan na 17? Što vas ne vidim, još nosite masku. I da li je tačno da je lični dohodak sada uvećanim koeficijentom na 17 oko 70.000 dinara? Hvala vam najlepše. Zahvaljujem, odbornice. Da li se još neko javlja za reč? Ko? Direktor želi... Direktore, izvolite, molim vas, osvrnite se na izveštaj o radu za 2019. godinu.